Dobar dan, dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nataša Nalama, život u Americi i povratak u Srbiju. Ja sam 7 godina se bavila, odnosno snimala o tome kako je živjeti u Americi iz mog ugla, a ova posljednja godina vrlo malo sam snimala, ali uglavnom 8 godina će biti kako postoji ovaj kanal. I živjela sam ovdje, osjećam se kao u zemlji čudesa. Toliko stvari, toliko arhitekture, toliko ljudi, toliko svega. Nalazimo se ispred Trumpove kule, Trump Tower. Skoro na vrhu Empire State Buildinga. Dobrodošli u Nevadu, u grad Henderson, koji je... Međutim, prošle godine smo se to vratili, nakon 15 dugih godina, je li tako, Pen? Došli smo sa oba psa. Jedinu pticu, nažalost, nismo uspjeli da prebacimo ovdje. To je mnogo komplikovana priča, ali ptica je super i srećna. Imali smo veliku sreću i hvala Bogu da je tako. Velike su to relacije. Uopšte nije bilo lako. I sad u ovom videu sam željela da ispričam kako se ja sada osjećam, šta je to mene oduševilo u Srbiji, šta me je razočaralo, da li sam se zapravo pokajala što smo se vratili. Naravno da ne mogu da dam definitivan odgovor, niti mogu da kažem da pokajali smo se, niti mogu da kažem ovdje je savršeno, ne zažalim ili ne poželim da sam sad tamo. Slagala bih da je tako. U danu mi se milion misli promeni u glavi. Pokušat ću da budem objektivna jer ovo sve, ovako kad malo razmislim, ni nezahvalno je pričati jer je to u suštini negdje suviše možda i intimno. Ja imam određene afinitete ili određene probleme. Tako da u odnosu na život u tim gradovima gdje sam živjela i ovom sada, pričam sa stanovišta tog nekog mog problema. Znači, neko ko ima drugačije možda zdravlje, njemu nije problem bio ni Las Vegas, njemu neće biti problem, razumete, kad neko ima problem, on ga vuče sa sobom gdje god daje. Ali prosto ne može se sad napraviti paralela i da govorim kao Amerika generalno i Srbija generalno. Jer zavisi odakle ste iz Amerike došli, u kom gradu ste živjeli. Nije isto ako živite istočna obala, zapadna obala, ako živite u nekoj pustinji kao što sam ja živjela. U gradu gdje ona imaš strip, ludnica, entertainment broj 1 na svetu i okolo je... Mislim, naselja gdje ne vidiš ljude na ulicama. I New York City, koji je grad gdje ima stvarno svega kao i neki drugi evropski gradovi što tiče kulture i svega. I nije isto kad dođeš ovdje u grad, kao što smo mi došli, meni je trebalo da se naviknem. Kao što sam se navikavala na tišinu noću u Vegasu, sad ovdje sam blizu centra i s te strane potpuno je drugačija priča. Morate vi da imate u vidu da ja pričam iz mog ugla. Iz ugla osobe koja ne vozi. Znači, takva osoba vrlo teško može da se snađe u gradovima američkim, a da to nije, ne znam, Boston, Chicago, New York City, čak i Long Island. I dobro, tamo imaju vozovi i sve to, možda se funkcioniše bez kola, ali u Las Vegasu je to zaista vrlo veliki hendikep i iako znam ljude koji dan danas žive tamo da ne voze, nije ih veliki broj, ne možeš prosto da funkcionišeš tamo. E sad, Beograd naravno u tom smislu mi mnogo više odgovara. Grad gdje ja mogu peške i u ovakvom stanju da završim sve. Ja sam na toj takvoj mikrolokaciji gdje sve imam. Od javnog beležnika opštine sve u radijusu, ne znam, 5 minuta hoda, 10 eventualno. Pijaca, apoteke koje rade 24 sata, znači sve mi je tu. I to mi je, ja sam se u tom smislu ovdje preporodila jer mnogo više se krećem, mnogo više hodam i mnogo se bolje osjećam da ja ne zavisim kad će neko da sedne u kola da bih ja otišla po jednu pavlaku ili vezu peršuna.
To ljudima deluje banalno, ali kad stvarno, iako smo mi funkcionisali, znači mi smo imali određene dane kad idemo u te nabavke, tako da sam ja 99,9% dana uvek imala sve što mi treba i tamo se kupovalo to na veliko. Tako da ja, a ovde svaki dan moram da idem po nešto. To me nekad nervira, ali nekad mi je super jer uvek izađeš, uvek imaš neki kontakt s nekim, znaš, malo se nekako pokreneš da nisi non stop ono u kući da ne sediš. Tako da to su neke dobre stvari. Što se Vegasa se tiče, on u mnogim stvarima je loš primer nekog grada. Što se droge tiče, jezivo, ljudi koji prodaju tamo nekretnine, apeluju za one koji hoće da kupe kuće u Vegasu, ako imate bilo kakvu sklonost da, ka tome i da postanete zavisnik, znači u širokom luku zaobiđite ovaj grad. U Vegasu su migrirali mnogi protekle 3 godine sa istočne i zapadne obale. Ta država Nevada je oslobođena nekih taksi, mnogo jeftinije živeti, mnogo konfornije u Vegasu. Što se klime tiče, možemo da posmatramo sa 2 aspekta. Znači da je posmatramo, da ga posmatramo taj ovaj grad kao fantastičan grad pola godine, klima fenomenalno sunčano, vedro, lepo, umereno. Znači iako ima zima, znači treba ti kaputić, jakna, nekad trebaju rukavice. Ali je prelepo. A opet, s druge strane, ostalih 5 meseci pakao. Znači, doslovno, bukvalno, znači pakao od vrućina da se prosto ne može normalno živjeti i ne postoji mogućnost da se živi bez klima uređaja. Mislim, stvarno, mnogo teško. I kad pomisliš, recimo, da ti nestane struje na nekoliko dana, pa mislim da bismo mi tamo poumirali. Tako da, to je što se klime tiče. A opet, ovdje smo se vratili u neku navodno kontinentalnu klimu kojoj pripadamo. Međutim, znam da se klima menja, odnosno da svaka godina ima neka svoja odstupanja. Međutim, ova godina je zaista nenormalna i oni kažu prirodni. Prirodne promjene koje su se dogodile i ja ne znam stvarno što nam rade, ali ovo je stvarno postala prašumska, podtip tropske klime prašumska. Sa toliko vlage, zaista je vrlo specifična ova godina, tako da ja se nadam da to neće da nam tako da nas ubace u taj neki i da neće tako da se klima menja, jer mi to ne bi odgovaralo, zato što me podsjeća na njujoršku klimu gde je velika vlaga i koja se zaista teško podnosi. Mislim, te promjene, oscilacije gore-dole, vazdušni pritisak i vlaga, sunce, kiša, isparavanja, mislim, stvarno grozno. Naravno, kažem opet, sve ima svoje. Vegas ima predivne zalaske sunca. Ima tu dostupnost kolima. Za par sati si na različitim mestima od okeana i Kalifornije do Arizone, Jute i drugih nekih predela. Znači, ima Vegas šta da pruži. Ali ima da pruži znači, i one loše stvari. Ono što meni smeta kad smo mi u pitanju, meni smeta to što ja vidim da mi ne zaostajemo i kad je u pitanju droga, kad je u pitanju. Ja sam došla kao iz tog Sin City-a, grad bluda. A ovo što sam ovdje zatekla, prosto ne mogu da verujem. Znači, to je, kako bih rekla, nema tu nekog mesta da se sakriješ. Znači, ovdje se svašta stvarno viđa. Mislim da su se i, da se omladina promenila. Mislim da su mladi mnogo grubi. Ovdje kad se dođe, osjeća se prosto ta neka energija, mogu da kažem, negativna. I razumem zašto su ljudi takvi, ali opet to nije opravdanje da ti psuješ ono i sve živo i mrtvo nekome samo zato što je, ne znam, uradio ovo ili pogledao ovako ili parkirao malo onako ili zastao na moment. Znači, ljudi su odmah spremni da uđu u neki ono, neki težak obračun, ali kažem, na malom prostoru suviše ima i jednog i drugog i te oscilacije. Mi ljudi koji smo malo osjećajniji ili znači, takvog smo senzibiliteta da sve to osjećamo, teško to prihvatamo. Tamo ipak vlada neka mirnija atmosfera, ljudi su nasmejaniji, posto su tako vaspitavane da budu kulturni, da to što oni imaju neki problem ne izbacuju na druge na svom poslu, što mi ovdje masovno možemo da vidimo, bilo u trgovini, bilo, ne daj Bože, medicinsko osoblje. Ja znam da su u teškim uslovima, ali ono što sam ja doživjela
otprilike je slično kao pre 20 i nešto godina što sam doživjela horor, znači u Narodnom frontu nakon porođaja i tako dalje, ali to je posebna priča. Znači i dalje negujemo to. I dalje to postoji kod nas, to mora da se nekako prekine, da se sankcioniše, da se prekine prosto, da se takvi ljudi, da se tolerišu bez obzira na plate i na teške uslove. Kažem, znači, ne mogu ni ja to što imam zdravstvene probleme da mi daje za pravo dođem sada i da se izirem na svakog u prodavnici ko me nervira, a nerviraju me ljudi. Stvarno su i nekad i bezobrazni ovakvi, onakvi. Znači, šta bi trebalo ja sada da idem i da ono, čekam da ću da zaskočim svakoga. To mi je, recimo, nešto što mi se ne dopada kao i odnos prema okolini, odnos prema životinjama koji je na mnogo većem nivou na zapadu. Mi smo ovde, mislim, izlazimo, šetamo pse po betonu. To se ostavlja izmet. Mi preskačemo kao minsko polje svaki dan. To sve za udar. Evo sad sam se vraćala. Sam morala, mislim, nisam morala, ali prosto želim sebe da poštedim, da stanem u izmet. Znači, ja tuđe ogroman izmet moram da kupim sa tom kesom, znači, želudac mi je u nosu, jer ljudi to neće da rade. Ja se pitam da li oni imaju nevidljiva krila, pa preleću preko trotoara i uopšte, znači, ulicom. Znači, jer kako je moguće da oni nikad nestanu u to? Ne mrzi me da se vratim, da vam pokažem na licu mesta, pored čega prolazim svaki dan, svaki treći korak. Znači, šta je ovo? Ne zna se više da li je ljudsko ili je kučeće ili od nekog velikog dinosaurusa. To mi je stvarno katastrofa. Žao mi je što nema neke regulative o sterilisanju pasa da bi se smanjio broj lutalica. Prvo mi je žao pasa i životinja. Žao mi je što ih ljudi ostavljaju ispred tuđih dvorišta, to se nama dešavalo. Moji roditelji skapavaju ono od brige oko tih pasa, udomljavaju i tako dalje. To je neizdrživo. Tamo postoje druge stvari i veliki problemi beskućnika, znači Kalifornija, Njujork, nivo stopa kriminala u Njujorku, napade na Azijate, u metrou obične ljude guraju pod šine. Mislim, ne znam za koliko, ono, 200-300% je povećano. Imamo mass shootinge koji su jezivi, tamo normalna pojava svakodnevna, o tome sam snimala video. Šta je mass shooting zapravo predstavlja? Incident u kojem je minimum četvoro ljudi ranjeno ili ubijeno. To je tamo kao dobar dan. Ali onda desi se maj mesec i te tragedije ovde. Ti shvatiš da smo mi broj jedan sad postali ono najmlađi ubica koji je najviše ljudi ubio. Znači, onda se pitaš i shvatiš da nema mesta gde možda se sakriješ. Nema prosto mesta. Sve je nekako, kako bih rekla, dovaćeno. Što je moja nana rekla, sve je dovaćeno. Tim nekim semenom zla koji se mnogo dobro prima i mnogo brzo prima svuda, pa i kod nas. I ono što me mnogo sekira i nervira, mi kao jedna hrišćanska zemlja koja bi trebalo da ima neke vrednosti i tako dalje, ipak mi mnogo lakše primamo sa zapada sve te negativne strane, odnosno stvari i sve te neke agende i bolesne neke sisteme vrednosti. To je tako ovde zaživelo, tako se dobro primilo na ovo tlo, da sam ja u čudu. Halloween nam je samo tako, to što ima satanističku pozadinu, mi se tome smejemo jer smo mi postali neverujući narod. Narod koji ima toliku tradiciju, toliko hramova izgrađivao i to dok nije imao svoju državu, mi nemamo predstavu da postoje sile mraka i mi se tome ismevamo. A zato dobre stvari sa zapada. Uvek nešto pljujemo negativno, zapad sve negativno prihvatamo, a sve što je tamo dobro, tipa radan, vredan, da se mnogo radi, da se poštuje sistem u nekom smislu, ono, da gledaš na okolinu, na to sve nije bitno. Imati odnos prema životinjama, prema sredini, ne bacati đubre ono, kamionima, odnositi u reke. Pa ja sam bila na Ušću i onda idem tamo i vidim te skalamerije. Ja ne znam, postoje valjda taj neki urbanizam, pored reka, mislim, ono, obala. To su kao da je FIMA napravila neke kontejnere koji predstavljaju takozvani splav
koji, mislim, ono, ne vidiš reku s druge strane, crne boje. Oko toga prljavština, plastika, ne možeš da veruješ. Gde je sad moj Beograd? Ideš malo dalje. Na toj obali je spomenik jasenovačkim žrtvama. Ta obala je posvećena žrtvama Jasenovca. Znači, gde su za vreme rata reka je donosila te jadne, nesrećena ta tela. I piše, ova obala je posvećena u znak sećanja tim žrtvama. Imamo takav mulj i takva prljavština, a tamo trešti preko puta Beograd na vodi, ono sve kao sjaj. I onda taj kontrast, mislim, tome mnogo me to boli. Međutim, imamo i divne ljude. Ja zaista, koliko sam negativnih stvari ovde doživala u tom kratkom periodu, toliko imam i divnih ljudi. Od butika gde volim da odlazim, gde su stvarno presatke žene, do moje apoteke koju obožam, gde su divne ženice koje nekad rade i preko onoga što je njihov posao, samo da bi pomogle. Nisam ih ni tražila. Jednostavno, ta iskrena humanost da ti uradi čak i više nego što ti treba, mene oduševlja, ja sam ih beskreno zahvalna. Mi imamo taj izraz, jedan jako ružan šalteruša, koji je ne tako retko, zaista izraz koji je ono pogrdan, ali koji je istinit, jer često se susrećemo sa ženama koje rade iza šaltera na šalteru, koji su hiper neljubazne. I ja sam svesna da je njima mnogo teško. Sa nama ovakvima, kakvi su ljudi zaista, kakvi dolaze, ja razumem da je njima teško i da su nekada na ivici. Ali jednostavno, isto mora da postoji neka granica kulture. Ali moram da kažem da evo u ovoj pošti ovde kod Jerma toliko su divne žene i isto hoće da mi urade, hoće ti ja kaže da vam ukucam, daj ti ja da vam, ne mora ona, možda mi kaže popunite uplatnicu. To više puta mi se dogodilo. Ja kao, koliko ste divni, odmah dam kompliment, zato što stvarno malo nam toga nedostaje, malo više. Znam da smo ubijeni u pojam, znam da se toliko toga dešavalo na ovim prostorima, ali da smo malo više da obratimo pažnju na druge, da budemo ljubazni, da budemo dobri, da je dobro se dobrim vraća. Treba da širimo, kako da kažem, neku ipak dobru energiju, da budemo spremni da pomognemo drugom. Ja znam da nije uvek lako. Nisam ja uvek raspoložena. Idem nekad ulicom i plačem, mislim. Nekad sam ljuta, nekad sam besna. Ali to nije razlog da mi to reflektujemo na druge ljude. Eto, to je recimo nešto što se primeti kad dođeš tamo na zapad, mislim na mesto odakle sam ja došla, da su ljudi malo ljubazniji, ono, pozitivniji i tako, stvarno. Ne mogu da kažem, treba da se ugledamo, znači, na neke te dobre aspekte. Što se, znači, bluda tiče i tih nekih stvari, kako bih vam rekla, Sin City. Ja ne mogu da kažem da sam ja te neke bolesne stvari osjećala u svom životu, iako sam pričala o tome u videima. Stvarno sam svašta tu provukla u periodu COVID-a i te pandemije i tako dalje. Znači, dotakla sam se nekih tema i neke problematike gde se vidi da se Amerika zaista menja iznutra, ali ja bih slagala kada bih ja rekla da sam ja to lično osjećala u gradu gde sam ja živala, Hendersonu, koji je deo i dalje u sastavu Metropolitan Area Las Vegasa, spada u tri najbezbednija grada u Americi. Tako da ja to nisam osjećala. Već moja sestra koja ima manju decu, već se u školi naslućuje ta agenda bolesna, propagiranje određene literature koje vode u bolest. I, znači, ja nemam potrebe da se pravdam jer ja nikada nikoga ne diskriminišem i protiv sam toga i imam prijatelje svih mogućih orijentacija. Ali smatram da ono što je bolest, da treba tako i da se nazove, i ta politička korektnost i ta demokratija, nazovi demokratija, koja je postala upravo suprotno represija i demonokratija, kad je sve dozvoljeno, to je bukvalno zakon, ono, u satanističkoj, nazovi Bibliji, to stoji, radi sve što ti poželiš. Pa to je to, da ti je sve dopušteno. To nije normalno. Jer niko mi neće reći da je okej ono što mi viđamo na mrežama, da u nekim tim mestima
američkim, gde se deca seksualizuju, gde ti imaš i te parade, gde dovede deco, oni tamo simuliraju seks na bini, onim kolima koja idu, ili da dođe transvestit, može da bude i ne znam kakav heteroseksualac, da dođe obučen kao iz porno časopise, da mi tamo, znači, se ono, rastače, širi noge, iskače pred decom, taj seksualni neki ples, mislim, vulgarni, to nije normalno i niko, bilo kakve orijentacije da to podržava, nije normalan. Jednostavno nije, tako da to nema apsolutno veze, to ima čisto veze, ja bih rekla, sa tom nekom bolesnom agendom koja se nameće da se razbije porodica, da se razbije suština, da se razbiju sve moralne vrednosti, da se bukvalno razbije čovek i njegova suština. Suština čoveka jeste sloboda, ali da li je sloboda da ti činiš zlo, da ti, mislim, ja sam ovde zatekla dosta stvari koje možda ne viđam u medijima, na primjer tamo. Ja ne kažem tamo, znači tamo je možda zlo izabralo da odande komanduje. Ali, znači, dođemo ovde i vidim ono, znači, voditeljku koja izgleda kao iz nekog erotskog časopisa, koja vodi program, tako devena, da ko ono trkaći konj na izložbu pasa ili ide onako u krug, ono, teški narcis, i u svoje emisije dovodi najveće političare, posle se to prenosi tamo na zapadu, pa kad neko ukuca na zapadu njeno ime, ime te emisije, kad vidi njen profil sa njenim, ovaj, mislim, ono, maltene poluerotskim plesovima, ja ne verujem da je to, ja sve mislim da je to parodija. Ne mogu da verujem da je to realnost u kojoj mi živimo. Kad vidim pevačicu koju, by the way, mislim, ok, svaka čast što ona udomljava neke životinje i sve to, ja to stvarno cenim, čak kad su joj bili napadali zbog privatnih nekih problema, u medijima razvlačili, ono je stvarno bilo strašno i bez obzira šta god je ona radila privatno, to je njena stvar, svi smo mi grešni i nisam za to. Međutim, ona koristi, brate mili, svoje mreže, svoju popularnost, da kroz svoje pesme, znači, omladini i svima propagira sve samo one dobre stvari. Ona je sablazan sad, današnjice, mislim, u vizualno, audio, kako god, gde se priča o polnim organima, Lucifer joj se zove pesma, mislim, ono, sumrak zaista, ne mogu da verujem, jednostavno ne mogu da verujem da mi uopšte ne zaostajemo za zapadom, ali uopšte. Znači, to je nešto što sam možda ja očekivala, možda sam imala neka prevelika očekivanja, da smo mi malo ipak to nekako usporili. Ne, mislim da u ovom periodu se ne može pobeći od tih kandži u koje je ceo svet izgleda upao, i to me recimo rastužuje. Svi smo prolazni tu. To vidimo svaki dan. Ja kažem, ljudi stare. Nekako nam je Bog dao da se postepeno svakim danom pripremamo i za tu smrt. Da, ja isto nekada bude mi krivo što imam to neko ubrzano starenje, sve to, ali Bog nas upozorava, odnosno daje nam unapred godinama se pripremamo da shvatimo da smo truležni, da to sve, da ne treba se vezivati za materiju, da jednog dana nas neće biti. Džabe ti možeš, da se ulepšam, da se farbam, šminkam i sve, kad jednog dana me neće biti. Treba se pripremimo za to. A ne, ovde totalno isto ono materializam na snazi. Onako subjektivno govoreći, 15 godina je dug period. I ja sam se zaista navikla već na život tamo, a sve vrijeme sam mislila da nisam. I ono što sam naučila sada, u ovoj tranziciji teškoj, a to su prvo, pred dolazak, dan pred povratak u Srbiju, otišla sam po blagoslov kod vladike tamo u Las Vegasu i u suzama sam mu rekla, ja sam se toliko dugo nekako malo i mučila da se naviknem i da živim u toj Americi i šta ja znam, da skroz osjećam da tu pripadam. Rekla sam to fit in i sad se kaže vraćam. Ja mu kažem sad se vraćam, da li ću se ja uklopiti. Pa kaže, you never gonna fit in. Ti ne treba da očekuješ da ćeš ti da se, kaže, uklopiš. Jer mi ne pripadamo ovde. Naše mesto je znamo gde. A ovde smo samo trenutno. Apropo one materije i svega što sam malo pre pričala. I zaista je to tako. I zaista sam shvatila da najveći moj problem, koji sad ovako govorim vama, da nisam naučila, to priznajem, ono što je najbitnije, da živim u sadašnjem trenutku, da se ne vezujem
u tom smislu za neki prostor. Ili dobro, ja se vezujem i za ljude. Znači, ovde su mi roditelji bili, sad mi je tamo sestra. Najvažnije je to da naučimo kako da živimo u sadašnjem trenutku potpuno. Potpuno. Znači, ja često imam te neke remetilačke faktore iz prošlosti, nostalgija, seta, ali to sam opet ja. To mi daje tu neku tugu možda u očima, možda sam prosto takva. A opet i neku brigu buduće, a to ne valja. Treba da živimo sada. Naravno, ja sam samo čovek, mislim. To što ja verujem i što ja shvatam šta je Vladika hteo da mi kaže, šta mi je rekao i čemu nas uči i naša hrišćanska vera, znači da živimo u sadašnjem trenutku, sve to stoji, ali ja sam samo čovek, znači ja grešim. Ja posrćem, teško mi je. Zaista mi je teško jer 15 godina sam imala jedan sistem kako sam živela i sa svojom sestrom i sve to. I sad se to sve prekida sa totalno neke totalno druge energije. Nisu sve loše. Ima i loših ovde. Jer nije nigde nije idealno. Niti tamo je sve idealno. Na kraju kraja ja sam i došla odande jer nije mi sve bilo idealno. Vegas je vrlo specifičan grad i uopšte ga nije lako voliti. Ja sam ga na kraju zavolela, ali to nije grad gde ja vidim da ja mogu da ostarim. Eto, to je, mislim, i to je opet nešto vrlo lično i vrlo intimno. Znam, ima ljudi koji smatraju da je to home, njihov dom, Las Vegas, kojima je fantastična ta klima, koji voze kola, koji ne razmišljaju što u budućnosti da li će nestati struje, mislim, kojima nije potrebno da imaju neko selo gde mogu nešto da, mislim, ja ni ovde, ja imam selo, ali ovde nisam napravila baštu sebi. To bih voljela, recimo, i negde smo između ostalog i došli da za koju godinu, ako ne već sada, da mogu da se možda malo i udaljim, da odem malo na to selo, da živim više u prirodi, da imam neku svoju malu bašticu i da, eto, prosto, to sam ovde mogla da priuštim i da sebi ovde nekako zamislim. Tamo je to bilo nemoguće. Pogotovo ne u Las Vegasu i okolini. Naravno da na zapadu čovek brže napreduje. Naravno da ima još uvek za sada mnogo više mogućnosti, opcija i za posao. E sad, kad dođu ljudi u penziju, penzije su tamo u odnosu na koliko šta sve košta i u odnosu na skupoću zaista male. Kad se dođe, znači, u penziju, onda ljudi dolaze često ovamo jer ne mogu da izdrže tamo sa tim, da kažem, relativno stvarno malim penzijama u odnosu na Ameriku i te standarde i te cene i sve to. I eto, sve to zajedno kad saberem, mogu da kažem da ima trenutka kada pomislim da pokajala sam se kad nešto nije dobro, a neke koje su super stvari, onda idem i kažem, eto me, živim, dišem, mogu sama, samostalna sam. Sve ima svoje dobre i loše strane i to je ono, ali da mi je mnogo teška bila godina, da sam mnogo nekako psihički teško sve to doživjela i emotivno, to je činjenica i ja verujem da nisam jedina i verujem da ima ljudi koji su u sličnoj situaciji kao mi i da njima nije lako, ali mislim da treba čovjek da bude strpljiv. Ja sam sebi rekla ovako, ništa nije i ne mora biti definitivno osim smrti. Znači, tu sam, daj da iskoristim, ali to mi teško ide ta lekcija, ali ja to sebe podsjećam, da iskoristim ovo dok sam ovde, mogu biti ovde do kraja života. A možda mi život odnese, odvede, ko zna gde. Ko zna što mi se dogodi za koju godinu. Zašto bih onda ja sebi uskraćivala pravo da ovde sad živim punim plućima i da budem srećna? Ali to je opet mnogo dublji problem i to nije lako i na tome se zato radi i zato čovjek treba da radi na sebi i zato se ja trudim koliko mogu i stvarno mi je teško i to bi bilo to za ovaj put. Nadam se da ćemo se viđati malo češće. Osjetite mi dobro, zdravo, čuvajte se, mislite svojom glavom. Sve vas puno grlim i sve vas puno pozdravim i mnogo vam hvala na podršci i na svim prelepim divnim komentarima. Veliki pozdrav. Ćao se!